A mi nastavljamo da pričamo o mladima. Došli su i ovde kod nas u studiju, ali to su mladi volonteri. Sada bih hvala da vam kažem. Nastao na bojnom polju iz potrebe da se spasi život, a danas slavi 150 godina postojanja. Crveni krst, simbol humanosti, solidarnosti i pomoći bez granica. Za vek i po promenilo se mnogo toga, pa je pitanje da li su solidarnost i odgovornost prema drugima i dalje univerzalne vrednosti ili postaju izuzetak, mada mislim da možemo da budemo ponosni na mlade ljude koji se i dalje sa velikom željom i u velikom broju pridružuju volonterima. Kako je iz rata izrasla jedna od najvažnijih humanitarnih organizacija na svetu i kakvu ulogu danas ima, pričamo sa našim gostom Nikolom Pricom, sekretarom Crvenog krsta Beograd. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Kada kažemo budimo ljudi, šta to danas podrazumeva? To je u današnje vreme možda najteže, ali mi smo ponosni na sve one ljude koji su u Crvenom krstu, koji su bili nekada u Crvenom krstu, koji su i dalje tu, koji će naslediti sve nas u Crvenom krstu, zato što oni neguju upravo to da budu pravi ljudi, da budu dobri ljudi, da šire ono što je najbitnije, ljubav prema čoveku, saosećajnost i solidarnost. I to su neke od osobina svih ljudi koji se nalaze u Crvenom krstu. Vi ste danas sekretar Crvenog krsta Beograd, ali ste davnih dana bili upravo u ovakvim modelima, spremni na terenu. Počeli ste i vi kao volonter. Da li se sećate tih dana i kako pamtite? Šta vas je zadržalo do dana današnjeg ovde? Tako je. Pa da, ove godine negde i 30 godina i ja punim u Crvenom krstu i jesam počeo kao svi ovi mladi ljudi koji ćete malo kasnije da vidite. I upravo me je zadržala ta ideja, a da je prava ideja, to pokazuje to što trajamo neprekidno 150 godina. Da nije prava ideja, sigurno bi posle nekog perioda se ugasila ta organizacija i nastavila neki drugi put. Teško je održavati tu ideju, teško je sve to raditi, pogotovo u današnje vreme kada vidimo kakvo je stanje na globalnom nivou, kada se i humanitarne organizacije i misije ne poštuju, kada se ne poštuju ženevske konvencije, međunarodno humanitarno pravo, ali uprkos tome i to nam i daje novu snagu da istrajemo i da se potrudimo da što više ljudi upravo ubedimo da prate tu našu ideju, da prate tu ideju da ljubav prema čoveku treba da bude prva i na prvom mestu. 150 godina. Zaista, prvo da vam čestitam, nisam na početku čestitala. Nije mala stvar. Vek i po postojanja, mnoge stvari su se promenile i sada kada se vratimo u to doba kada je nastao Crveni krst, kada pogledate šta se postiglo do današnjeg dana, koliko ste ponosni na celu organizaciju? Pa vrlo, da. Crveni krst u Srbiji jeste nastao kao, u tom periodu je bilo mnogo sukoba i međunarodni pokret je nastao upravo iz ideje da se pruži pomoć ranjenicima u jednom sukobu. Tako i u Srbiji. Bio je Hercegovački ustanak, bilo je mnogo ranjenih. Tadašnji ugledni ljudi u Srbiji su došli na ideju i videli su da je potrebno da neko pruži pomoć tim ranjenima, tu prvu pomoć. I prva pomoć jeste osnovna ideja na kojoj je nastao Crveni krst. Naravno, kasnije su se i delatnosti kojima se bavimo proširile, ali sve sa ciljem pomoći ljudima. I ta prva pomoć koja je tada imala ulogu pomoći vojnom sanitetu je naravno i ona evoluirala i organizacije iz Srbije su najuspešnije u Evropi u prvoj pomoći. Mi smo šestostruki evropski prvaci u toj oblasti i mladi ljudi i dalje su jako zainteresovani za tu oblast i bave se tom oblašću i to je nešto što je zaista ponos svih nas u Crvenom krstu. Rekla sam da treba da budemo ponosni na mlade ljude koji i dan danas u velikom broju se prijavljuju i pridružuju volonterima i rekli smo da je ideja Crvenog krsta nastala upravo na bojnom polju. Sada ste pomenuli ranjenike. Ja imam ovde kod sebe, iza sebe jednog ranjenika, mogu da se posvetim i njima da vidimo šta su nam... Ali simulacija, da znate da... Naravno, simulacija, da ne misle ljudi, kada si ušao sa ranom, htela sam da pitam da li te boli, ali sve to šminka. Sada, dame, vi ćete u stvari da nam prikažete i mene da naučite kako se u ovom momentu postupa sa ranom, je li tako? Da li ćete meni dati da to radim ili... Možemo zajedno, ali za početak ćemo da brinemo o svojoj bezbednosti.
pa ćemo staviti rukavice. Da, ja sam odmah krenula, ali za početak rukavice, jasno. Nakon toga važno nam je da ovu njegovu povredu, s obzirom da je u pitanju otvorena rana, zaštitimo kako ne bi dobio infekciju. Koja je šminka ova? Anđelka. Fantastično, Anđelka. Toliko realistično. Ovo je također jedan deo koji vi učite kako bi mogli da imate dobru lekciju i onda da sanirate ovu potrebu. To je povredu. Ja ću ovako, kako si ti stala, ovo je sterilna gaza, je li tako? Tako je. Da bi ostala sterilna, važno je da pažljivo radimo sa njom. Kao što ste krenuli, otvorit ćemo je za početak, tako je, cijelom dužinom i uhvatit ćemo je za mali deo, za ćošak. Za ćošak, nezgodno je s rukavicama. Malo, da. Evo ga. I onda ćemo staviti na njegovu povredu. Samo pošto je ona velika, možemo gazu raširiti na 2 dela. Tako je. I prekriti cijelu njegovu povredu. Jel te boli? Mada dobro, evo, nežna sam. Da bismo izvršili malo veći pritisak na ovu ranu kako bismo što pre zaustavili krvarenje, taj zavoj ćemo otvoriti, ali ga nećemo koristiti za previjanje, nego ćemo ga za početak staviti duž rane kako bi vršio pritisak. Ovako. I onda uhvatiti kako bismo vršili pritisak i već krenuli da zaustavljamo krvarenje. A zatim ćemo uzeti isti zavoj, samo ga sada iskoristiti za previjanje. I važno je da... A taj zavoj ostaje, je li tako? Tako je, on ostaje tu i vršit će dodatan pritisak pored naše ruke i pored tog zavoja. I ja ću sada, kako ne bismo popuštali mnogo taj pritisak, kako vi polako previjate, da ja pomeram moje prste jedan po jedan. I ono što je važno jeste da kao što nam je gaza prešla malo preko povrede, tako i zavoj pređe malo preko gaza ovdje na krajevima, da bismo zatvorili to ulazno mesto za infekcije. Jasno. Ovaj zavoj ima malo da bude nezgodan, pa kad krene da nekako beži, evo ja mogu s ove strane, malo da ga... Da preuzmeš, da? Tako je, da ga okrenem u drugu stranu, da ga ukrstim, da možemo da nastavimo dalje. Jer on nekako ide u svom smeru, ne ide uvek kako nam ide deo tijela i onda imamo potrebu da ga malo tako uvrnemo kako bi išao tamo gde nam treba. I kada smo obezbedili ranu, možemo da se uputimo ka najbližoj bolnici na pregled. Sad, iskoristila sam tvoju pomoć. Voljela bih, Mina, samo da mi kažeš koliko je potrebno da naučimo prvu pomoć kada je u pitanju previjanje i sve što nas očekuje na terenu. Mislim da prvu pomoć, kao i sve drugo, možemo da učimo cijelog života i da uvek naučimo nešto novo. Ali na različite načine možemo. Ja sam konkretno i počela sa Crvenim krstom tako što sam prošla osnovnu obuku u školi iz pružanja prve pomoći i već tada sam znala dosta stvari da uradim, ali evo i godinama dalje se usavršavam, tako da uvek ima prostora za vežbu. Hvala vam najljepše što ste danas došli, da nam prikažete ovo i da motivišete druge mlade ljude koji su možda zainteresovani da vam se pridruže. Ja ću da se pridružim Nikoli ponovo. Rekli ste i vi da se sećate ovih davnih dana i početaka. Kako danas i koliko su danas mladi zainteresovani kada pričamo i o osnovcima, ali i o srednjoškolcima? Moram da se pohvalim da jesu zainteresovani i da imamo mladih volontera, negde 70% od ukupnog broja volontera čine mladi ljudi i to je samo još jedan pokazatelj i sigurnost svima nama koji smo zaposleni, koji smo profesionalno zaposleni u organizaciji, da će ta organizacija trajati. Kada imate veliki broj mladih, dobrih, pametnih ljudi koji volonterski učestvuju u radu Crvenog krsta, onda ste sigurni da će ta organizacija trajati. I ja sam siguran, nadam se da ću biti živ kada bude bila proslava 200 godina i da ću ove mlade ljude vidjeti na nekim mestima rukovodećim u Crvenom krstu. Sad, koji su najčešći razlozi zbog kojih ljudi dođu u Crveni krst? Različiti su razlozi zašto neko postaje volonter. Uglavnom je to upravo preko prve pomoći. Ja sam prišao Crvenom krstu zato što mi je trebala petica iz biologije, ne zato što sam razmišljao o nekim humanim idejama, ali kada sam video šta sve to Crveni krst pruža, šta sve Crveni krst nudi ljudima, koji je to osjećaj, to je nešto što novac ne može da vam nadomesti. Kada nekome pomognete, kada taj neko vam kaže hvala, taj osjećaj bukvalno ni jedan novac u ovom svetu ne može da nadomesti i to je nešto što zadržava
što zadržava ljude, što se bavimo korisnicima, direktno pružamo pomoć i onim socijalno ugroženima, ali i na manifestacijama kada spasavamo ljudske živote. To je nešto što je zaista nemerljivo i što zadržava sve mlade ljude. Mi smo imali priliku prošle godine na jednoj od sanitetskih manifestacija od 119 koje prošle godine smo obezbeđivali. Imali smo priliku da naši volonteri iskoriste automatski ekstremni defibrilator, pruže reanimaciju i ožive čoveka. I sve ostalo što radimo spada u taj jedan i dođe u taj jedan trenutak gde je znanje koje je stečeno ovde direktno iskorišćeno da se spasi jedan ljudski život. Voljela bih evo da ne samo na današnji dan kada proslavljate 150 godina postojanja, već svakog dana kogoda je zainteresovan da se pridruži, da vas bude što više i naravno da ovi mladi ljudi budu svima nama primjera. Vama hvala najljepše, još jednom da vam čestitam 150 godina postojanja. Hvala vam puno. Ja bih još jednom da i ja čestitam svim volonterima, svim zaposlenima, svim onima koji su nekada radili i nekada bili u Crvenom krstu. Srećan vam ovaj veliki praznik. Veliki praznik, tako je. Hvala najlepša. Inače, više od pola veka njeno srce kuca u ritmu solidarnosti, kroz kišu, sneg, neprospavane noći i bezbroj pruženih ruku. Ona je uvek bila tamo gde je najpotrebnije. Tiha snaga i osmeh utehe pod znakom Crvenog krsta. Naša Marija Vidojković razgovara sa najstarijom volonterkom koja je dokaz da dobrota ne poznaje granice i da jedno veliko srce može da promeni na hiljade života. Tako je. Godine za nju nikada nisu bile prepreka, već samo dokaz koliko dugo srce može da kuca za druge. Ona je svoju humanost pretvorila u životni poziv. Najstarija volonterka Crvenog krsta koja svojim osmehom, svojom dobrotom, svojom nesebičnom požrtvovanošću i energijom već više od pola veka pomaže drugima i dokaz je da dobrota zaista nema rok trajanja. Divna gospođa ogromnog srca, gospođa Danica Šmic je sa nama. Dobro jutro i hvala vam što ste sa nama ovoga jutra. Dobro jutro i vama. Drago mi je da mogu da kažem da sam sa volontiranjem počela u prošlom veku, 70. godina, da se sećam prve pomoći koje sam pružila starije osobi, donela lekove i ta sam se uverila da pomoć treba uvek pružiti onima kojima je potrebna i pružiti ruku kad je najteže. Recite mi, šta vas je održalo svih ovih godina? To je zaista impozantan broj godina da ste ostali sve vreme tako posvećeni humanitarnom radu. Godine nisu bitne, broj godina u životu, nego kakav život vodite. I uvek se pridržavam, pomažući drugima, pomažemo sebi. Razgovor sa ljudima, izlazak, šetnja, posete muzeju, predavanja, sve to druženje. To je najvažnije da mi stari izađemo iz svojih kuća i da pomažemo jedni drugi. A recite mi, verujem da je ovo sad možda negde najteže, ali možete neki moment da izdvojite iz svih ovih godina? Verujem da ih je mnogo, ali evo, šta je ono što vam prvo padne na pamet? Šta je najjači utisak ostavilo na vas? Pa najveći utisak, među najvećim utiscima, deca o kojima brine dom. Naprimjer, imamo na našoj teritoriji dom Drinka Pavlović, da posle izvesnih godina mlada žena me zaustavila i pitala jeste vi Šmicova majka. Kad sam pozitivno odgovorila, kaže uvek se sećam vaših kolača. Moji sinovi su se družili sa tom decom, kako su ih zvali domcima, i uvek su im pomagali kako su mogli sa znanjem vaspitača. Divno. A recite mi, koliko je volontiranje promenilo vas kao osobu? Pa volontiranje je još dogradilo i mene promenilo na taj način, jer sve se ponese iz porodice. Tako su me i roditelji vaspitavali i želeli su da uvek budem humana, da pomognem u sredini u kojoj živim, tamo gde me znaju komšije i koji imaju poverenje u mene.
Ja sam sigurna da su svi oni ponosni što su vaši komšije i što su u vašem okruženju toliko dugo. A recite mi samo evo za kraj neku poruku mladima kako da svi se negde, da kažem, nateramo, da vidimo dobro u svemu tome i da opstanemo i da pomažemo onima kojima je pomoć najpotrebnija. Poruku bih poslala da svi pronađemo u sebi volontera, da pomažemo u sredini u kojoj živimo. Jer ako želimo da nam ovaj svet bude bolje, humanije i pravičnije mesto za život, prvi korak je da budemo volonteri. Jel mogu, evo prvo pitanje koje sam vam postavila kada smo se našle dok još nisu krenule kamere, kako ste opstali da budete, da taj osmeh ostane na vama svih ovih godina? Pa, vrlo je bitno da u životu budemo skromni, da umereni, da se družimo, jer mnogo znači prijateljstvo, druženje i to vas nekako održava sve te godine koje ne utiču na vaš život. Mnogo vam hvala. Hvala vam što ste danas bili sa nama, hvala vam na toj toplini, na tom osmehu i na toj energiji koju svi osetimo kad samo vidimo vaš lik ili vas negde u prolazu sretnemo. Hvala i vama, hvala. Dragi gledalci, bila je ovo gospođa Danica Šmit, a mi samo još jedan podsjetnik da moramo da sledimo ovakve primere, da se trudimo da pomažemo svima kojima je pomoć najpotrebnija u momentu kada je pomoć najpotrebnija. Ovo je samo najmanji delić njene priče, a moramo da se držimo uvek toga da dobro se uvek zaista dobrim i vraća.